Upravo krećemo prema Nešinoj kući. Na padnji dan 2012. godine. Još malo pa smo stigli. Ovo što vidite upravo je Nešina kuća. Sad ćemo ući unutra. Vidite. Dalje. Isto se radi. Sad zovemo gaz da izi napolje. Ajde, izađi napolje, bre. Odmah. I ovo je gas. Evo, upravo izašli. Oj, izađi, bre, gazda, bre, nemoj zajebavati čovječe, bre, šta ti zajebao si, evo. Šta zajebao si, evo. Ja snimam tu celu politiku, tebe da nema, a? Kakva politika, šta si se usvinio za badnji dan, je? Evo, zajebao ti, je. Ajde, prekinut ćemo.